svima. Evo danas igramo Scared Citadel, inače igrica koju sam dobio od jednog dečka da je igram, inače Pro Gaming Balkan, tako nekako se potpisao na YouTube-u, preporučujem mi ovu igricu, pa ajde rekao da probam da igram, ali pre nego što počnem da igram, hteo bih da vas zamolim da ukoliko niste subscribe-ovali moj kanal, da odete i da subscribe-ujete, pošto stvarno ja ne znam šta je ovo, dobijam brdo poruka kao subscribe-ovo sam te, ekstra, ovo, ono, ali ja te subscribere ne vidim. Tako da bih vas zamolio da subscribe-ujete, ukoliko niste, čisto da bi ja video da li je to do tih, da li lažu ti subscriberi ili mene YouTube nešto zeza. Tako da bih vas zamolio da odete i da subscribe-ujete i očekujte brdo novih stvari na ovom kanalu. Jedan od noviteta će biti i Minecraft server, znači ja i Serbian Gaming Union, znači kanal na YouTube-u, nas dvoje planiramo da napravimo Minecraft servere, tako da će biti i to, tako da je i to u planu. I to je to, ljudi, krećemo igricu. Sad intro koji se da me smori. O, ima skip. Hvala Bogu da su i to napravili, zato što ove nove igrice nema i to, nego moraš da gledaš kompletan intro. Šta znam, za ovu igricu sam dobio, čitao komentare od stranaca, oni su prezadovoljni ovom igricom, tako da sam rešio ja da je snimim. Tako ide, aha, evo ga, znači na W, A, S, D, nije pucanje na miša, aha, tekst, strelice. Rank ove igrice je od 1 do 10, 6,5, koliko sam vidio na tim forumima. Čekaj, gde se skače? Aha, imamo i double jump, na space se skače. Sad sam ovako, na početku ove igrice, kako vidim, deluje mi kao ona Shark igrica, ima Shark 1 i 2. Kompletno, kako se uzimaju ove jabuke, vratno sam pun, da. Jebi se. Sada sa početak mi deluje kao da ovi likovi trpe ovo udaranje. Aha, kao da neće da me napadaju, bar tako deluju. Ili je ovo samo početak, pa tako laki dok se ne ukapira igrica. Ujevo. Po meni trebali su da naprave da su ovi orci da su malo teži i da ne trebamo ovoliko da ih bijem, znači ruka me zabole. Verovatno i čujete tastaturu.
Ništa, ajde preći ćemo level 1. Šta je ovo dole? Kako se bi ovo uzima? I to će biti prvi utisak igrice. Po meni ništa spektakularno, znači medium igrica, nije ono što sam ja očekivao, kako su ga predstavili na forumima. Kažem, ove su mogli da naprave da su malo jači, ali da ne moraš ovoliko da ih biješ, znači treba mu 20 puta da ga udariš da bi ga ubio. Znači ruka me zabole. I ovaj majmun me bije kao nezdrav, a ja bijem ovog drugog jadnička. Šta je bio? Kako se ovo uzima? A? Kako sam ovo uradio? Dobro, ovo se skonto strelica na gore, ali kako sam ono drugo uradio? Vidite, bukvalno me dopušta da ga bijem. Dobro, ovaj ne, ovaj ne. Kako se bi uzima ovo? Nije cool. Kako? Aha, na gore. Šta znam, kao što sam rekao, znači, očekivao sam nešto malo više. Okej, da, ono, čisto da izgubite malo vremena, ali ništa ono, da kažem, wow, skinite obavezno i to, ili kupite, kako ko već voli. Šta je ovo? Da, ništa, to je ljudi bio level 1. Šta znam, znači što se tiče igrice nisam nešto preterano, ono, kažem, wow, igrica je vrh, ali nije ni loša ako voli ovakav žanr igrice, što da ne, neka proba, neka igra. I da, ne zaboravim, ukoliko vam se sviđa ovo šta već, lajkujte, šerujte. I da, molim vas, ako niste subscribe-ovali, subscribe-ujte, glupo je od mene što vas molim, ali čisto bih želeo da vidim da li ovo stvarno radi. Šta se dešava, znači svi pišu subscribe-ova sam te subscribe-ova, ja te subscribere ne vidim, pa čisto da vidim da li je to do Facebooka, YouTube-a ili je ili da jednostavno nisu subscribe-ovali nego samo tako pišu na Facebooku. Nisu ljudi, hvala vam puno i očekujte mnogo novotarija na ovom kanalu od skorije i to je to, hvala vam puno na gledanju, pa se gledamo mi i vidimo sutra, pozdrav!